Nem olyan válva. És ez szép. Tudod, nem film, nem így. Ugye, és az a pügyő is fog utalálni. Mi dolezimo, stane se u konjic. Izlaz na kolima bročet. Teko konjic. Jo, ja kan to kolu. Čelo piše u konjic, fan. Že piše. Fan? Že u četiri. U četiri. A ja bih se poskovali gdje će četiri. Že u četirečka. Kad si mu stavio. A kada spiš? A čuješ? A čuješ, ba ja tenka reček, još reči. Pači, ja sad počuješ. A kapa? Ne, sad ću ti slušaj, ti ću ćeš na... Može to. Ajdeš, imaš, ovdje otvoriš. Oni što su neći.
A vidi se. Evo ovdje. Kažeš, ovdje povučeš malo, ali džaba ne mera opet. Aj ti je, aj. Jel ti ti je jedan kao nije, ne, što sad zove. Kulturno, ne, kovi, skrivili se kutku.
pick-up na gadzie. Ne znam što nije zaustala pauza.